kao finale baraža, kako su tvoje očekivanja za Velesku potrebu? Pa, velika očekiva sigurno, kao i svih nas u reprezentaciji, još jedan korak, još jedan stepenik, ali uvijek je taj stepenik najteži, tako da mi to znamo. Ali opet kažem, stavili smo sebe dobrim igrama i dobrim rezultatima u prethodnim utakmicama Lige nacije i u tu poziciju da budemo sad na korak od evropskog prvenstva, ali kao što sam rekao, uvijek je taj korak, posljednji korak najteži. Mi znamo to, fokusirani smo, spremamo se polako, analiziramo i što biste vi novi rekli, najveću utakmicu sigurno posljednjih 10-12 godina za našu reprezentaciju, posle one u zonu za svetsko protiv Gruzije, tako da spremni smo svi i željni, čekujemo da utakmica počne. Koliko je teško pripremati se za ovako važne duele? Znamo svi da Srbija 20 godina nije učestvovala na Evropskom prvenstvu. Pozovem, ja sam mog nekog igrača iskustva za ovu utakmicu, je najlakše pripremati se. Mislim da je teže pripremati se za neke manje utakmice koje su manje bitne. Ovo su utakmice gde trener ne treba da motiviš igrače, gde igrače ne treba da se dodatno motivišu. Mislim da ova utakmica, svi znamo koliko velika, i da poseban motiv za nju ne treba. Tako da utakmica ovakvog značaja je samo motiv za svakog od nas. Da budemo maksimalno spremni, da damo sve od sebe i da predstavimo našu zemlju na najbolji mogući način i da budemo na tom evropskom prvenstvu posle toliko godina. Da li možda ekipa osjeća nešto veći pritisak javnosti s obzirom na to da svi očekuju plasman na evropsko? Pa pritisak ko pritisak. Mislim da kad nosiš reprezentaciju uvek je veliki pritisak. Ova utakmica je bitnija, da samim tim je pritisak i nešto veći, ali opet kažem, mi smo dugo ovde, dugo igrač ovde je, igra zajedno, dugo smo reprezentaciji, tako da znamo da šta se očekuje od nas, znamo vrednost i važnost utakmice, tako da opet kažem, pritisak je nešto malo veće, ali znamo da se nosimo s tim. Rivale Škotska, koliko poznajete vi tu ekipu i koje su njihove prednosti, koje nedostatke? Pa nema šta da poznamo, mislim da je sad, i mi smo njih analizirali i gledali, oni su nas, mislim da tu nema nešto mnogo tajni, i kod nas, ni kod njih, mislim da se sve znaje o njima i nama. Što se tiče njih, oni su, kao i svaka ostavska ekipa, agresivna, fizički jaka, spremna, tako da igra čvrsto, tako sigurno se očekuje jedna teška i tvrda utakmica. Imali smo priliku da igramo i protiv Škotske i protiv Irske u prethodnim, da, i Velesom u prethodnih nekoliko kvalifikacija, tako da nema tu nekih mnogo tajni, znamo šta se očekuje, znamo da moramo da budemo fizički na jako visokom nivou, da prekide dobro branimo, da budemo čvrsti, da budemo kompaktni, tako da znamo šta nas od njih očekuje. Što se tiče nas, mislim da isto opet kažemo, analiziramo, mislim da imamo dosta kvalitete i da imamo igrače koji mogu da ih ugroze. Opet kažem, moramo da budemo koncentrisani na njih, na te neke prekide gde su oni najopasniji, tako da, a imaju i igrače koji igraju u Premier Ligi, u Championshipu, koji mogu da budu opasni ako im se da prostor, tako da opet kažem, očekuje nas jedna sigurno tvrda utakmica sa ne toliko možda lepog fudbala, sa dosta tuče, dugih lopti, ali opet kažem, spremni smo to i znamo šta nas čeka, tako da jedva čekamo da počne. Koliko će tebi možda biti lakše protiv ovakvog rivala, s obzirom to da dolaze sa ostrava, mogu igrati u Premier Ligi, a ti si tamo već dugi niz godina? Pa dobro, koliko će mi biti lakše, opet, moj posao je uvek tako da ja moram da radim taj prljav posao, da se tučem, da skačem, da se bijem, tako da ja sam takav tip igrača i opet kažem, ja ih poznajem, igram dugo tamo, imam dosta igrača koji su igrali u našoj reprezentaciji protiv njih, igrali u toj ligi, tako kao što sam rekao, svi znamo kakva će utakmica biti, šta nas od njih očekuje. Mi moramo da budemo fokusirani najviše na nas, da odigramo što bolje moguće, na najviše moguće nivou, kao što je to bilo protiv Norveške. Kad je bilo najpotrebnije, mi smo bili najbolji, tako da treba da ponovimo takvu utakmicu, takav mentalitet, takav odnos prema dresu i da se borimo za svaku loptu, jer na kraju mislim da obe ekipe imaju kvalitet, da će ta želja za pobedom da odluči na kraju, ko bude više želja pobedom, mislim da će da nese pobedu. Da li možda pristup iz duela sa Norvežanima
utakmica gde to je jedna od najboljih mečeva Srbije u posljednjih nekoliko godina. Krenuli ste jako od prvog minuta napadački. Da li treba igrati i tako sad? Pa jeste, igrali smo dobro i napadački i defanzivno smo se branili kao ekipa svi zajedno i sigurno da taj odnos, ja sam posle utakmice da rekao da je presudila ta naša želja za pobjedu, što smo se za svaku loptu borili kao da je posljednja, mislim da je to recept i taj odnos isti kao u duelu sa Noražanima je sigurno, ako ponovimo tu utakmicu, to će imati šanse da dobijemo tu utakmicu veće, tako da ova ekipa pokazala da kad je najteže, mi smo najbolji, tako da nadam se da ćemo i ovog puta da pokažemo isto, da ćemo biti najteže kada je najbitnije, da ćemo posle ove utakmice biti na Evropskom prvenstvu. I za kraj samo moram se dotaknem navijača, svi znamo da bi vjerojatno bila puna pun stadion da je dozvoljeno pristup publici, koliko je žal zbog toga što ih nema. Pa sigurno da je žal, ali sigurno da je bilo mnogo lepše i ambijent i podrška i mislim igramo kući, svi znamo da kad igra prestacija da je puna Maracana uvijek prednost, ali što je tu, mislim da odigrali smo dosta utakmica bez navijača, što u klubu, što u reprezentaciji, tako da smo se već navikli na ovakve uslove, na ovakve okolnosti i mislim da to sad trenutno neće promeniti ništa u odnosu na našu pripremu utakmice. Ja su pravim terminima, ali svi znamo koliko nas ljudi prati, koliko nas ljudi podržava, koliko će ljudi biti kraj malih ekrana i znamo zašto igramo, tako da veća motivacija toga nam ne treba. Hvala vam. To je to, momci, ja? Hvala, mogu. Vidimo se u četvrtak. Ćao. Srećno, brate. Hvala.